Omladinski aktivizam, slobodno vreme mladih, uređenje okoline, neformalno obrazovanje, volontiranje, promocija zdravih stilova života, ekologija i zaštita životne sredine. Ovo je opis onoga što radi udruženje radne akcije Delijski vis iz Niša, makar ono što piše u Agenciji za privredne registre. Sa nama u studiju je predsednik ovog udruženja Milan Spasić, dobrodošli u Južne vesti. Evo sad sam nabrojala nešto što vi radite, makar onako kao što ste registrovani, mada svi otprilike znaju vas, mediji non stop prate, vi već nekoliko godina delujete u Nišu. Ima li tu još nekih aktivnosti koje nisam pobrojala? Pa, udruženje radne akcije Delijski vis već 3 godine aktivno radi na uređenju svog naselja. Mi smo negde počeli 2016. godine. 2 godine smo bili neformalna organizacija, onda smo se prošle godine i registrovali u APR-u. Tada je postalo možda ozbiljnije, jel tako? Kako ste rešili da se registrujete, da krenete u tu aktivnost? Pa kada smo videli da naše akcije sve više i više uspevaju, kako da kažem, i da se sve veći i veći broj omladine okuplja oko našeg udruženja, rešili smo da registrujemo naše udruženje i da krenemo sa nekim projektima. Ko je počeo? Vi konkretno? Ja ne lično, nego smo se okupili jedne noći u našem naselju i videli smo da ima mnogo problema, znači što infrastrukturnih, što urbanih, i odjednom smo počeli nas sedmorica da se angažujemo i onda vremenom to je sve išlo, znači brojčano sve više i više, ljudi su počeli, komšije, da se iznenađuju takvom pojavom i onda smo krenuli sa radnim akcijama. U početku smo se bavili farbanjem ograda, košenjem trave, onda kako je vreme prolazilo i kako su omladinci već stekli neko iskustvo radno, počeli smo da širimo naše delatnosti, ideje i to sada izgleda mnogo bolje i mnogo kreativnije posle 3 godine. Koliko sada ima članova? Sada imamo 40 članova u udruženju i nadamo se da će ih biti još više, ali mi za svaku akciju imamo određeni broj članova koji treba da bude na toj akciji i ne preterujemo da se ne bi gurali ili da ne bi pravili jedan drugom problem. Znači ima nas i više od onoga što je potrebno za neko sređivanje. Ima nas i više, ali uglavnom zovemo, nisu svi slobodni istog dana, ali ko kad bude slobodan, bitno je da se ta brojka koja ali je dobro, potrebna, imate i rezervni tim. Imamo i rezervni tim. A ovako, da li vam se priključuju ljudi, komšije sa Delijskog visa u akcijama? Tako je, priključuju nam se veliki broj meštana. Naprimjer, skoro kada smo radili fasadu u ulici Ljubomira Nikolića 148, meštani su bili jako oduševljeni zato što smo volonterski izašli da okrečimo spoljnu fasadu zgrade koja nije baš malog obima, to su bili negde oko 250-260 kvadrata da se okreće, i ne samo to, bili su i rukohvati za pored stepeništa koje smo gletovali i mi smo za jednih 8 sati uradili ogroman posao u tome. Meštani su nam izašli u susret, uvek bilo gde da se pojavimo, kada čuju da smo došli, spreme nam, znači uvek nas čeka kafa, sok, neko babo mesički, da, kiflice ili nešto drugo, bilo šta. Mislim, mi ništa ne tražimo i to nije nikakav problem, ali ljudi sami prepoznaju naš dobar aktivizam i izlaze nam u susret kad god je to moguće. A kako rešite recimo tu zgradu? Eto, pre neki dan ste radili, poslednja akcija vaša bila ovaj farbanje mosta u bojama zastave Srbije, čini mi se, ovog kod PMF-a. Kako baš se odlučite za to, recimo za taj most? Pa mi imamo sastanke svog udruženja, mi nemamo još uvek prostorije, sastajemo se u Hilandarskom metohu, to jest u parohijskom domu, oni su nam dozvolili da se tu okupljamo i imamo svoje prioritete, svako od članova ima pravo da predloži šta ćemo raditi i na osnovu prioriteta mi vidimo koliko materijala imamo i koliko mogućnosti imamo uopšteno da bilo koju akciju pokrijemo i da radimo. I onda mi to uglavnom radimo, to je sastavljamo te prioritete tokom zimskih perioda kada se ne radi ništa i kada je sezona, kada je hladno, i onda počinjemo tu negde tokom proleća. Da, znači vi imate već neki godišnji plan, je li tako? Tako, mi unapred imamo svoj plan i spremamo
znači sve što nam treba za to. I... Ali kako je vam, dođu građani pa kažu radite ovo ili sami vidite ili odakle kreće? Kako, zavisi šta radimo. Kada su u pitanju zgrade, fasade zgrade, radili smo i unutrašnju fasadu zgrade, negde smo radili spoljašnju fasadu zgrade, upravnici zgrada dolaze sa nama u kontakt da pozovu nas i ponude saradnju, znači kupe nam taj materijal, jer na primjer ovu zadnju zgradu što smo radili, verujte da nije malo novca da neki privatnik uzme to i da odradi za novac. Mi se čujemo s upravnikom zgrade, u ovom slučaju je bio Saša Janjić, upravnik zgrade koji drži negde oko 8 ili 9 zgrada na Deliskom Visu. I s njim se dogovorimo, on uzme sve što je potrebno i... Znači on kupuje materijal, vaša je radna snaga, tako? Tako je, znači sve je u zavisnosti šta radimo, gde radimo, mi tako tražimo materijal. Znači, što se tiče parohijskog doma, radili smo i tamo stolariju. Znači, crkva samo obezbedi svoj materijal, obezbedi gorivo za košenje trave, obezbedi sve, mi samo dođemo tu da odradimo posao. I tako mi delujemo. Dobro, znači eto, napravili ste već neku mrežu, da kažem, kažete u crkvi imate prostoriju, u komunikaciji ste sa predsjednicima Skupštine stanara, to jest upravnicima, imate podršku javnih preduzeća, koliko sam vidjela uvek je tu parking servis, uvek su tu parking servis i Medijana, znate, ta dva javna preduzeća sa vama. Mi u toku jedne godine sigurno imamo 4 do 5 akcije gde nam pomažu javna komunalna preduzeća, parking servis nešto manje, javno komunalno preduzeće malo više, jer kada vidite da Deliski Vis 60% površine je, kako da vam kažem, pod urbano zeleno. I došli smo do kontakata tokom svih ovih godina, znači unazad, i dok je bio gospodin Bratislav Vučković, evo sada i Dragoslav Pavlović. A kako ste napravili taj kontakt? Kako je to krenulo? Pa mi poslali smo zahteve. Prvo u početku smo slali zahteve mjesec ili dva dana ranije. Za, na primjer, hoćemo 25. da napravimo sa vama saradnju, akciju, da li možete da nam pomognete da pošaljete 2 ili 3 radnika, na primjer, da se okosi teren okolo. Udruženje radne akcije će sprovesti da ofarba koševe ili ogradu, parking servis, ako je moguće da nam postavi barem 1 ili 2 reflektora, i onda kada vi udružite 2 preduzeća i 1 udruženje, napravite jedan veliki rezultat u toku jednog radnog vremena od 8 sati. I znači to onda, ide tako, zvaničnim dopisima. Tako je, prvi put je išlo tako, da, zvaničan dopis, prvi put je išlo tako, i onda kada su javna komunalna preduzeća uvidjela da ima rezultata, ima smisla to što sve mi radimo i postižemo za vrlo brz period, onda smo stekli kontakte rukovodilaca, znači tih preduzeća koji je zadužen za zelenilo, za higijenu, za kabasti otpad, i po prijavi građana mi zovemo te brojeve i po prijavi građana ih trebujemo da dođu, da pokupe, znači da postave negde kontejner kad je akcija javno-komunalnog preduzeća, i oni to odlože tu i odnese se, da se ne bi bacalo u Gabrovačku reku, jer smo imali skoro i čišćenje Gabrovačke reke. Upravo zbog toga stavljamo ljudima koji žive pored reke kontejnere za kabasti otpad, da ih ne bi bacali u reku, jer se reke mnogo prljaju. Da, ima tu svačega, ima televizora, veš mašina, šta sve nismo izvukli. Ali znači, nije vam bio potreban neki lični kontakt, lično poznanstvo? Ne, lično poznanstvo. Sa nekim od direktora, sa nekim od funkcionera? Vremenom smo se, znači, stekli kontakte kad je išlo iz akcije u akciju, onda na neke zahteve nisu mogli baš da nam odgovaraju, pa onda smo možda 1 put ili 2 put kontaktirali Dragoslava Pavlovića da izađu u susret, neki put može, neki put ne može, uglavnom mi to mjesec dana ili dva ranije, znači, kontaktiramo za taj datum, i taj datum nam stoji da moramo da odradimo tad akciju, da li je kiša ili neka druga elementarna nepogoda, mi tako delujemo. Dobro, ali sad su tu i Dragoslav Pavlović, direktor Medijane, i Dejan Dimitrijević, direktor parking servisa. Koliko sam ja gledala neke medije, ove niške, lokalne, oni su uvek i za vas. Kad dajete izjave, kad se obraćate javnosti, kad promovišete vaše akcije, oni su tu na terenu sa vama. Nisu uvek, znači mi smo u roku od 2 godine 2 put su se pojavili. To su bile obe akcije uređenja terena.
Znači, kad su tako velike stvari, kada tako on... Dobro, jedan je bio ono i na skloništu. Da, jedan je bio na atomskom skloništu u međublokovskom prostoru, kod vojnih zgrada, a jedan je i ovaj u ulici Široke Padnje. I kada su tako velike, malo jače, mi zamolimo, isto pošaljamo zahtev, zamolimo ih da dođu taj dan i da zajedno obeležimo taj dan i jedan veliki uspeh, jer... Znači, bili su tu na vaš zahtev, na naš poziv. Na naš poziv mi njih pozovemo. Njihova je dobra volja da li hoće da dođu ili neće da dođu. Znači, mogli smo da očekujemo Dragoslava Pavlovića, a da Dejan Dimitrijević ne dođe. U ovom slučaju došli su obojica, zato što... A jesu li znali da će tu biti kamere? Nisam ih obavestio uopšte o medijima. Ja sam ih pozvao samo da dođu ovako, da napravimo jednu sliku s udruženjem, da pošaljemo ljudima da su javna komunalna preduzeća sa nama, znači sa omladinskim aktivizmom. Iz te namere smo ih pozvali, došli su, znači mi smo već uredili oba terena, tako da nemamo više terena koje trebamo da obnavljamo. U budućnosti radit ćemo više na zelenim površinama među blokovskim prostorima i sve što treba da oživi. Pa eto, baš to vas pitam iz razloga što možda je ta neka slika koju ste slali sa tih događaja gde su bili direktori javnih preduzeća možda i poslala neku poruku pojedinim ljudima. Eto, odbornik Branislav Jovanović je reagovao skoro saopštenjem. Rekao je da zapravo vladajuća partija SNS koristi vaše udruženje za političku promociju. Vi ste to demantovali, rekli ste da ne želite biti u političkim igrama. Zato sam vas i pitala, ima li tu politike, evo konkretno sada? Znate kako, udruženje kao udruženje broji 40 članova i od tih 40 članova verovatno da ima i neki član Srpske napredne stranke, a možda ima i iz opozicije. To je rekao i upravo i Zvezdan Milovanović, poverenik SNS-a u Nišu. Verovatno ima, ali to nije nikakvo merilo da nas tako neko optuži, da se neka stranka krije iza nas. Mi imamo svoj logo, mi imamo svoje udruženje i svoje udruženje. Iza nas ne stoje nikakva politička partija, iza nas stoje građani Delijskog Visa. Znači, mi to radimo u okviru svog naselja, ne eksponiramo se dalje. Normalno, ako nas pozove neko koje je preko potrebno, kao što je bilo na Crvenoj zvezdi, što smo radili sa Ekogerilom. Dobro, to su komšije. Da, to su komšije, i mi tako delujemo. U suštini, svako ima pravo da optuži, to je njihova sloboda, i mi radimo akcije i dalje nastavljamo. Nikakva politička pozadina ne stoji iza našeg udruženja. Tako da... Ali eto, nekako vas povezuju, vi vodite to udruženje. Jeste li vi član SNS? Ja jesam član Srpske napredne stranke i podržavam politiku Aleksandra Vučića, ali ne mogu da kažem to u ime udruženja, zato što su u našem udruženju 60% su ljudi, to jest deca, od 12 do 17 godina. Znači, ne bih želeo da roditelji te dece čuju da se, ne znam, neka politička organizacija oko toga, znači ne mogu da pričam u ime celog udruženja. Ako ima dva ili tri članova Srpske napredne stranke u udruženju, to je njihova privatna stvar. Mi kroz udruženje nikad, možete da pitate svakog građana Delijskog Visa, nismo spomenuli ni jednu partiju. Mi pričamo o problemima, o proteklim akcijama i šta ćemo da radimo u buduće i da li možemo i kako možemo. I konstantno smo u kontaktu sa građanima Delijskog Visa i to je to. Mi dalje nastavljamo sa akcijama i tako da... To je vaš plan, da nikad, da li biste možda u nekom trenutku politički obojili udruženje? Nikad. Znači, nastavljate sa ovim... Nemamo pravo, mi smo nevladina organizacija, nemamo pravo da se povezujemo ni sa kakvom političkom partijom. Nama su na prvom mestu građani Delijskog Visa. Znači, interes građana, interes naše desnice... Jasno, to je ovo što sam htjela da vas pitam, ovo što sam čitala na početku, to je vaš opis vaših delovanja, a to piše i u Agenciji za privredne registre. Tako je. To su naši opisi i mi po tom statutu i radimo. Znači, nikakva politička pozadina ne stoji iza udruženja radne akcije Delijski Vis, iza udruženja stoje građani i deca koja rade, to jest volonteri. A kako mogu da vam se priključe? Vi sad tražite da i dalje volontere ili ste otvoreni? Znate kako, nama može uvek da se priključi kao svako ko će. Znate kako, nama se priključe dok mi radimo akcije. Kad radimo, dođu. Znači, spontano. Da, dođu. Možemo da se pridružimo. Uvek svakom su vrata otvorena. Može svako da dođe. Ali dobro, onako zvanično da postane član udruženja. Imate neku proceduru, neke kartice, članske? Nismo još radili na tome. Imamo u APR-u
znači to koji su članovi, to ti članovi broje negde oko 20-ak mm-hmm. i to su registrovani članovi. Nama članovi sada u narednom periodu ćemo raditi rekonstrukciju udruženja, malo ćemo funkcije udruženja, imamo predsednika skupštine, imamo upravni odbor, to ćemo malo malo da uredimo i da se bacimo još malo aktivnije na buduće akcije, da proširimo naše delatnosti i na edukativne stvari po školama, da promovišemo naš rad. Čini mi se da ste već imali nešto u osnovnoj školi Branko Miljković. Imali smo u osnovnoj školi Branko Miljković, smo radili spoljnu fasadu koja je bila ušarana raznim ružnim grafitima, uvredljivim sadržajima i unutrašnju fasadu, to su ogromne površine, a radili smo i školu u Berbatovu, Branko Radičević, čini mi se. Ali je bilo neke interakcije sa decom tu, je li prilaze? Ne, to je bio letnji raspust i mi smo to radili za letnji raspust. Radili smo da bi deca mogla u čisto da dođu kada počne školska godina. A inače planiramo da se bavimo malo i edukativnim stvarima u bliskoj budućnosti. Pre emisije ste mi pomenuli da ste već konkurisali, da ste dobili neka sredstva preko sekretarijata za zaštitu životne sredine, tako, čini mi se. Znači, počeli ste već da delujete počeli i na taj način. To nam je prvi projekat. Projekat obuhvata 4 stambenih zgrada koje se nalaze u ulici Pavla Jurišića Šturma. Oko tih zgrada uređivat ćemo i baštanski prostor i okrečit ćemo spoljnu fasadu zgrade, svih 4 zgrada, a i na njima i crtati ekološke murale koje će biti izvanredne. Zvaćemo vas da dođete da snimite to i da vidite kako će to... To su ove zgrade, vojne zgrade, ovaj kompleks iznad engleskog groblja. Tako je, to su te zgrade i to će biti jedan odličan projekat koji smo smislili. Upravnici zgrade i stanari zgrade su nam dali saglasnost za sve izvođenje svih radova i oduševljeni su našim idejama. To sam htjela isto da vas pitam što se tiče tih dozvola. Malo pre ste mi pre emisije rekli da neke stvari ne možete da sredite jer nisu rešeni pravno-imovinski odnosi. Evo recimo za farbanje mosta. Da li ste imali dozvolu? Tu potrebna neka dozvola? Za uređivanje, nama i piše u statutu, to znači za uređivanje mosta, da smo mi taj most nešto, šta ja znam, dograđivali ili nešto drugo što nije primjereno. Boje mosta i zgrada i bilo šta boje mogu uvek da se menjaju i da ulepšavaju taj most. Znači nema potrebe za dozvolom što se tiče farbanja, a da smo nešto nadograđivali, da smo nešto betonirali, da smo nešto pokušavali na taj način, za to bi već trebalo. A bilo neka problema da je reagovalo neko, možda se nekom i ne sviđa, pa da bude reakcija tipa zašto to radite? Pa znate kako uvijek postoje oni koji obstruiraju, ali to je uglavnom, neki ljudi to radi iz ljubomore, više nego što mu smeta. Ali uglavnom... A šta je, na primjer, smetalo? Dajte mi neki primjer. Pa, na primjer, zgrada kada krajčimo, znači, spoljnu fasadu, nekom smeta boja. Zašto crvena, zašto plava ili zelena ili tako nešto. Znači, ne smetim konkretno sređivanje, nego boje ili neki detalji, da. Znači, sad svaku komšiju kad bi pitali u kojoj boju, svako kad bi rekao neku različitu, onda bi tu bilo malo više problema. Ali uvek rešavamo to. Znači, nemamo problema s tim. Građani nas poštuju, poštujemo i mi njih, radimo s njima, svaki dan smo na terenu, imamo aktivne telefone, obiđemo svaki problem koji građani imaju, imamo stranicu na kojoj nam se javljaju, znači gledamo da izađemo svakom u susret i moljakamo javna komunalna preduzeća da nam izađu u susret, da rešimo bilo koji problem. A da li mislite da to što ste vi član vladajuće stranke olakšavajuće okolnost? Ja nemam nikakve lične kontakte kao član, da sam neki funkcioner ili da imam neku malo veću funkciju, uglavnom ne bi zloupotrebljavao to i taj položaj u kome bi se nalazio. Mislim da bi bilo isto da niste kao član? Pa da, znači nama ne pravi nikakav problem. Kod nas je dobro došla i opozicija, i pozicija, i znači i... mogu i Romi da dođu, znači ne pravimo nikakav znači problem to. Svako ko je dobre volje i hoće da sredi Delijski vis je dobro došao, tako da nije bitno da li je politički opredeljen i za kog je opredeljen i to nam nije u prvom planu. U prvom planu nam je nasilje i građani Delijskog visa, jer 40 godina Delijski vis unazad ništa nije dirnuto i pipnuto i hoćemo, imamo dobru i jaku volju
da sredimo svoje naselje. Evo, to sam upravo htjela da vas pitam. Delijski vis, zatim Brzi Brod isto ima slično udruženje. Evo, to su sve neki periferni delovi Niša, kažete da nisu sređivani 40 godina. Da li baš mislite da zbog toga nastaju ta udruženja na periferijama grada? Pa nastaju zbog toga što ima veliki... Jer u centru ne znam da postoji nešto. Mi smo prvo krenuli zato što smo htjeli da skrenemo pažnju. Znači, upravo ljudima koji vode grad. Da im skrenemo pažnju da hoćemo sami da sredimo, ali ne možemo sami ako nemamo neke donacije ili ako nemamo neku pomoć. I onda to kako je išlo iz godina u godinu, dovelo je do velikog rezultata. I onda su počeli i mediji da nas prate, da nas, kao što vidite sad, eto, i opozicije ulazi, već ulazimo i u politiku. Što nikako ne želimo, niti nas to interesuje. Naša politika udruženja je pomoći građanima Delijskog Visa. Znači, ja bih voleo da ima u udruženju, to jest u gradu Nišu ima... Ali ipak ta poruka sad kad kažete pomoći građanima, to je ipak nekako, takve stvari čujemo i od političara. Znate kako, mi volimo svoje naselje. Mi smo tu odrasli od malih nogu, igramo se i sve to, znači nešto to je nekad bilo sposobno, znači neki tereni, sada više nisu. To jest sada jesu kada smo ih obnovili, ali nisu bili. Znači, mi volimo svoje naselje, svaki dan se tu ukupljamo i želimo da nam bude sređen svaki deo i to je moralo da pođe od nas. Naravno, od mladih ljudi. I ja bih volio da imam u svakom delu, i na Ledenoj steni, i na Paliluli, i u Durlanu, bilo gde, znači da krenu udruženja, a verujte, evo, ako ste spomenuli javno-komunalno preduzeće Medijana, javno-komunalno preduzeće Medijana već ima kontakte i radi sa udruženjima, radi sa udruženjem lovaca, sa Trans Challenge-om, sa Eko gerilom, znači oni izlaze svima u susret. A kako vam se čini aktivizam urbane gerile koja je počela da obeležava eto na neki duhovit način ono cveće udarnim rupama, rođendan udarnoj rupi, kako vam se čini ta vrsta aktivizma? Pa meni se ta, svako skretanje pažnje u svakom problemu je dobra stvar. Znači, da li on zasadio cveće u toj rupi ili je napunio vodom ili ne znam ja šta, to je svakom problemu treba stati na put. Znači, mi na Delijskom Visu sve možemo da rešimo, ne možemo sve, ali možemo dobar deo da rešimo sami, ali mi ne možemo da rešimo ulice. Dođete da pogledate u Bistričku ulicu na Delijskom Visu ili ulicu Gabrovačka reka, krater do krater. Ali mi ne možemo tu i šaljamo zahtevi kao udruženje. Molimo predsednicu Saveta građana isto da deluje na to i da nam se već jednom te ulice i zakrpe i da se odrade nove. Delijski Vis ima 18.000 stanovnika i najveće je u opštini Palilula po broju stanovnika, a drugo je u gradu. Znači, izuzetno veliki broj stanovnika živi tu, izuzetno veliki broj dece, tako da problemi su ogromni, ali mi ne možemo te neke stvari da odradimo što ne možemo. A to što kažete da neko sadi cveće u rupama ili radi nešto, to je opšte skretanje pažnje. Sad svako na svoj način može da skrene pažnje, pa i mi smo skretali kad smo počinjali da radimo to. Znači, moramo da pokrenemo grad, da krene, da radi, da sledi naš primer mladih koji ima... Koliko vam je još akcija u planu do kraja ove godine? Pa znate kako, samo kroz ovaj projekat koji smo prošli, imamo 4 subote da radimo za redom i za 4 subote... Znači, to je mjesec dana. Tako je, mjesec dana, bit će završen ceo projekat. Mi to radimo brzo i tako da... Jeste konkurisali za još nešto? Nismo još, izašao je projekat, čini mi se, Kancelarije za mlade. Možda ćemo i tu da konkurišemo, ali za sada ništa nismo dogovarali, asocirali smo se više na ovaj projekat koji nam je sada. Hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Gledali ste 15 minuta, ja sam Vesna Milić-Radosavljević.